Pozdrav svima, evo nastavljamo našu seriju tutoriala vezano za REST servise. U prošlom tutorialu smo objasnili šta su REST servisi, kako se koriste. Pokazao sam neke primere, uradili smo logovanje, to jest registraciju korisnika i dodelili smo mu licencu. Licencu ćemo koristiti kao header autorizaciju, pokazat ću vam kada to budemo koristili kasnije na klijentu, s tim što mi možemo i u get parametru, recimo kao što YouTube traži, staviti i, na primjer, i API key pored license key-a, tako da možemo koristiti i jedno i drugo. Mi ćemo sada koristiti samo ovaj license key, znači provjeravat ćemo da li je setovan header authorization sa ovim ovde license keyem. Ako jeste, onda puštamo korisnika da koristi naš servis. U ovom tutorialu ćemo raditi logovanje korisnika i prikazivanje license key-a korisniku, tako da vi recimo kada se korisnik uloguje, vi ćete mu prikazati ovo je vaš license key, sada možete koristiti servis, napravite neku dokumentaciju kako on može vaš servis da koristi, koje parametre može da šalje i tako dalje. Naravno, bit će vam to sve jasnije malo kasnije u nekim od narednih tutoriala, to ćemo sve proći detaljno. Sada, znači na ovoj našem indeksu, kada se korisnik registrovao, kao što smo u prošlom registrovali ovog Peru, znači kada se on registrovao, sada dajemo mu mogućnost da se uloguje i da mu prikažemo license key. To radimo na sledeći način, znači ovde ispod forme za login, znači ovde nam je ona forma za registraciju koju smo koristili prošlog puta, i to smo radili sa Ajaxom, registraciju, znači nismo radili baš kroz PHP čist, znači radili smo to bez refresha strane, sada nećemo koristiti to, zbog sesija treba nam da pošaljemo korisnika na određenu stranu, neku, pošto imamo indeks, na primjer neku home PHP stranu ćemo napraviti i ako se uspešno uloguje, pošaljemo ga na tu stranu, prikažemo mu license key i kažemo mu da može da koristi, recimo, naš servis. To radimo na sledeći način, znači ovde imamo formu, imamo input, znači, za username i za password, i imamo dugme za submit, to nam je ovaj ovde input. Samo da vidim, znači imamo name, login, submit. Prvo što radimo ovde, stavit ćemo, znači ispod forme, uključit ćemo sesiju. Znači prvo uključujemo sesiju i onda proveravamo if is set post, pa uzimamo ovaj login submit, znači ako je kliknuo na dugme login submit, s tim što moramo da kažemo u formi ovde imamo metod post, ok, znači to nam je to, što imamo ovde, neki style. Znači ovde, ako je post login submit, znači ako je kliknuo na ovo dugme sa tim imenom, onda ćemo da kažemo ovako, treba nam require, treba nam onaj config da bi uključili klasu za korisnike, znači uključimo config i kažemo, napravimo novi objekat users jednako new users, napravimo novi objekat klase users, da bi recimo pozvali neku metodu
user login. Znači, to smo uradili, ovu metodu ćemo napraviti. U principu to je sve što ćemo ovde sad uraditi. Znači, kada je on kliknuo na ovo dugme za login, to je ovo dugme ovde sa nazivom login submit, i znači mi proveravamo ako je on to kliknuo. Ovde je neku grešku, je ovako. Znači, ako je on to kliknuo, uključimo config da bi mogli da pristupimo ovoj klasi i pozivamo ovu metodu user login koju ćemo sada napraviti. Ta metoda, ovako, ova metoda, znači nju ćemo da napravimo u klasi users, imamo ovde user register, ono što smo radili u prošlom tutorialu, ovde ćemo da napravimo, znači, public function user login, i ovde ćemo da preuzmemo username, isto preuzimamo kroz post super globalni niz username, i preuzimamo password. Kada smo to preuzeli iz ovog post super globalnog niza, onda radimo upit. Radimo select all from users, where user name jednako je username and password jednako password. Znači, kada smo to napisali, taj upit, sad ga izvršavamo. This db select ovaj upit, i ovde možemo ovako da kažemo if, možemo da iskoristimo MySQL i NumRows, znači ako je result, ako je recimo jednako 1, znači ako ima u bazi, onda ćemo uraditi sledeću stvar, znači pravimo sesiju, sa recimo username-om, dajemo ime username i smeštamo u sesiju ovo što je u promenljivoj username i radimo header location i šaljemo korisnika na tu stranu, recimo home.php. U principu to je to. Ovde možemo da kažemo else, pa neki echo wrong username or password. Na primjer, damo mu neko obaveštenje ako je pogrešio. Znači, ovde smo, znači, kada je korisnik, proveravamo da li je kliknuo na dugme, ako je kliknuo, učitamo ovaj config da bi imali pristup objektu, da bi napravili objekat ove klase, da bi imali pristup klasi, pravimo ovde objekat klase i uz pomoć tog objekta pristupamo ovoj metodi user login koju smo napravili sada ovde. Iz post niza, super globalnog niza, preuzimamo username i password,
koji nam je ovde u formi, znači username i password. To preuzimamo ovde, stavljamo u promenljive, izvršavamo upit, znači selektujemo sve iz tabele users, gde je username, ovo je polje u tabeli, jednak username u ovom ovde i password takođe. Ako izvršavamo taj upit i ovde proveravamo, znači ova funkcija nam prebrojava rekorde koliko ima, da li ima rekorde u bazi, znači ako ima taj jedan rekord, ako je jednako 1, onda pravimo sesiju sa imenom username i smeštamo ovo što nam je u promenljivo username u sesiju i radimo kako se zove, redirekciju korisnika na neku stranu home PHP koju ćemo sada napraviti. Znači, na toj strani, prvo da je napravimo, ovde ćemo napraviti home PHP, znači u našem root folderu server. Tu ćemo na ovoj strani, prvo što moramo da uradimo, to je da otvorimo sesiju. Znači, kad radite sa sesijom, ona mora biti na početku fajla pre ostalih uključena. Onda ćemo ovako reći username jednako, pa iz takođe super globalnog niza session preuzimamo username koji se nalazi u ovom nizu session, pošto kada smo ovde napravili sesiju i dali joj ime username sa ovom vrednošću ovde koja se nalazi u promenljivoj, ovde na home PHP kada smo uključili session imamo pristup super globalnom nizu session i preuzimamo sada u ovu promenljivu ovde. To radimo iz tog razloga da bi izvukli iz baze licencu za tog korisnika sa tim usernameom i prikazali mu licencu. To ćemo uraditi, recimo, možemo i ovde, mogli smo da napravimo još jednu metodu, recimo, ali nam je potrebno ovo. A daj, nećemo da komplikujemo, ajde, ovde ćemo napraviti odmah, ali opet nam treba zbog klase, zbog baze, znači da ne bi pravio sad, ja mislio sam da napravim ovde recimo još jednu metodu koja će nam proveravati ovo i vraćati nam te vrednosti, ovde na home, možemo odmah ovde to uraditi, na primjer, napraviti upit i reći select license key from users where user name jednako username. Znači, selektuj mi license key samo iz tabele users gde je username taj i taj. I onda ćemo da kažemo ovde ovako db jednako new database izvršavamo upit, ovde proveravamo if result num rows, ako je veće od 0, znači ako postoji, onda ćemo uraditi recimo while petlju, mada ne znam, pošto imamo samo jednu, dobro, ne radi se while,
rov jednako result tako otprilike nešto. Ovde ćemo reći, na primjer, echo welcome, pa u stvari, dobro, mogu sam i ovo samo welcome username, pa ćemo staviti jedan break, tako da to odvojimo i ovde ćemo kazati ovako echo your license key is, ovako da odvojim, pa ćemo staviti jedan span tag style color red, na primer, tako, i ovde ćemo raditi konkatenaciju, pa kažemo row license key, to nam je ovo iz baze, i ovde zatvorimo span, tako, i to je to, samo da možemo else staviti else echo 0, tako nešto. Znači, nadam se da vam je ovo jasno što sam uradio, što je u stvari ideja, i samo na brzinu još jednom, pošto se ljudi žale da nisam dovoljno detaljan, a ja opet neću puno da davim i da smaram, a i da ne budu predugački tutoriali. Znači, kada smo submitovali formu, znači, kada je korisnik uneo ovde svoje username i password prilikom registracije, znači, registrovao se, zna koji mu je username i password, sad idemo na login, znači, unese svoj username i password, to je ovaj Pera 111 moj password, znači, kad unese Pera i ovde 111 i kad klikne submit, znači, kad klikne ovo dugme login, mi ovde to proveravamo, znači, ovde su inputi, znači, za username i za password, ovo je ovde, tu unosi password, a ovde nam je za submit dugme, znači, i mi proveravamo, ako je ovo dugme, ako je kliknuo, uključit ćemo ovo da bi imali pristup klasi, napravimo novi objekat klase i pozovemo iz tog objekta, koristimo user login metodu iz te klase users. U ovoj metodi pristupamo super globalnom nizu post username i password, preuzimamo te vrednosti, stavljamo u promenljive, izvršimo upit da nam vrati sve iz baze gde je username ovaj koji je ovde i gde je password taj i taj. Ako se to poklapa, znači izvršavamo ovaj upit, ako se to poklapa, ako je sve ok, ako to postoji u bazi, pravimo sesiju, stavljamo u super globalni niz, znači session, stavljamo vrednost username, nazivamo username i stavljamo vrednost ovaj koji je iz ove promenljive koja se nalazi ovde i vršimo redirekciju korisnika na home PHP stranu, ovu koju smo napravili. Znači, na home PHP strani prvo što moramo da uradimo, pre svega da uključimo sesiju, onda učitavamo, u stvari, da, ovo moramo da učitamo config da bi napravili novi objekat database klase, preuzimamo ovo što nam je u sesiji, sad imamo pristup jer smo je ovde uključili, preuzimamo u promenljivu, vršimo upit, selektujemo license key iz baze gde je username jednak username koji je u sesiji, izvršavamo taj upit ovde, ako je veći od 0, znači ako postoji, izvrtimo kroz while petlju i prikažemo dobrodošli username, to je onaj Pera, tvoj license key je taj license key, samo sam stavio ovde da bude crveno, da bude color red,
I to je to u principu, znači eto, to je cela priča ovog, da kažem, logina. Sada ćemo to i da probamo, ako nešto nismo zeznuli. Znači, stavit ćemo pera 111 i kao što vidite, znači, imamo home PHP, welcome pera, your license key je taj i taj, znači, ovaj ovde, kao što vidite, to je license key taj i taj. I sad vi na ovoj, recimo, home strani, znači, vašeg REST servisa, znači na toj home strani napravite recimo neku dokumentaciju kako se vaš servis koristi, ili možete na indeksu napraviti pre nego što se uloguje na onom indeksu, na ovom ovde, na primer, napravite, ne znam, dokumentaciju kako se koristi, kako ono, da mora da se registruje, kada se registruje dobit će license key, onda mora da se uloguje da bi uzeo taj license key, šta ja znam, i možete i API key da napravite, pokazat ću vam kasnije u sledećem tutorialu i to je to. Znači on to pročita, ok, registruje se, uloguje se, vidjeli ste, znači kada se uloguje, prikažemo mu license key, koji će onda uzme odavde, znači prekopira odavde i da koristi posle u klasi, to jest da koristi na klijentu. Znači ovo smo sad mi na serveru, mi to pravimo za klijenta i on kad dođe, znači dobit će svoj license key i mi ćemo mu, recimo, u dokumentaciji reći moraš da pošalješ license key tako i tako, moraš da, ne znam, možeš da šalješ parametre, da vratiš sve proizvode, da vratiš, ne znam, da imaš limit, na primjer 10 proizvoda, da staviš, da uzmeš samo jedan proizvod, znači koje parametre može da šalje, napravimo tu dokumentaciju, napišemo i on po toj dokumentaciji poziva naš servis i prikazuje naše podatke kod sebe na sajtu. Znači, to je to otprilike, znači ovo je što se tiče logovanja, napravili smo tu stranu, eventualno možemo recimo napraviti možda i onaj JavaScript helper što sam rekao, to je čisto na primer i u ovom fajlu ćemo samo napraviti jednu funkciju parse JSON ili JSON parse, nemam pojma. Ovde ćemo kao parametar staviti parse, stavit ćemo status kod, možda nam treba ili nam to ne treba, recimo u kod Igniteru imamo, samo da se setim, ajde ja ću da napravim, samo da vidim kako bi to mogao da stavim, ništa, stavit ćemo ovako, zakucat ćemo status kod jednako je 200, znači ako je, to znate, znači ako je kod 200, onda je ok, onda je izvršeno, ako je, ne znam, 500, sve što je na 5, to je greška servera vraćena, 400 je greška na klijentu, znači 404 not found, najpoznatija, 500 internal server error, najpoznatija, 200 je za da je uspešno izvršeno, ovdje ćemo staviti header, pa isto ono content type application JSON i ovdje ćemo reći echo JSON encode parse.
znači i exit stavljamo na kraju. Znači ovo je, da kažem, jedna prosta funkcija koja će nam služiti, znači samo pozivamo parse.json i prosledimo mu recimo onaj, kao što smo prosledili gde beše na registraciji ovo, naprimjer, da ne bi stalno pisali ovo, možemo samo uključiti ovaj JavaScript helper file i pozvati parse.json i prosledimo mu data i ćao, ne moramo stalno da pišemo sve ovo. To je, mislim, zbog toga ono što sam rekao u prošlom tutorialu, recimo u CodeIgniteru ima, ne znam, set status header, pa ta funkcija ima sve statuse headera koji se koriste i nju recimo možete ubaciti ovde pa iskoristiti za ove svrhe. Ako vam je to interesantno, malo pretražite, izguglajte da ne bi davio više oko toga. Znači, ovo smo ubacili i sada recimo imamo ovde, samo da vidim, znači ovo i to je to, ok, ništa, ajde nek bude ovo za ovaj tutorial, znači napravili smo ovaj JavaScript helper, ovaj parse.json funkciju koju ćemo koristiti u narednim tutorialima da ne bi pisali sve ono. Napravili smo stranu home i uradili smo ovo na indeksu, uradili smo ovo za logovanje, znači to sam objasnio sve, tako da eto, nadam se da je ovo sve jasno, nek bude ovo sve za ovaj tutorial. U sledećem tutorialu radit ćemo proveru licence, to ćemo napraviti jednu klasu i krenut ćemo da pravimo klijent. Znači, na ovom ovde klijentu što imamo, tu ćemo u ovom exit.php fajlu, za sada je samo ovaj HTML, tu ćemo uključiti onu našu biblioteku REST klijent, što sam pokazio u prvom tutorialu, uključit ćemo tu biblioteku, napravit ćemo novi objekat te klase i onda ćemo slaćemo onu licencu, ovamo ćemo proveravati licencu, ako je licenca ok, onda vraćamo podatke i te podatke ćemo ovdje isparsirati i prikazati. Eto, to je to za ovaj tutorial, nadam se da je sve ok, da je sve jasno, ukoliko nije, slobodno pitajte, pišite, komentarišite, i to je to. Ja ću kao i obično okačiti na Git ceo ovaj projekat, tako da možete da skinete pa malo da se igrate sa tim i to je to. Eto, hvala još jednom i vidimo se, pozdrav!